Pa, zbog čega predlažu se zbog toga što treba u Centru za brojanje glasova da se broje glasovi na način koji se prebroje glasovi u opštinskim izbornim komisijama i onda, ja se izvinjavam, mogu dobiti čašu vode. Evo, hoćemo li, zamolit ćemo nekoga ukoliko može, možemo li? Pričkat ćemo. Program je dakle živo, evo dakle govorimo o Centru za brojanje glasova. Evo pričkamo. Cijenjeni gledatelji, evo i zbog izvanrednih okolnosti, toliko za večeras, budite uz naš program. Pa, predlažu se zbog toga što treba u Centru za brojanje glasova da se broje glasovi na način koji se prebroje glasovi u opštinskim izbornim komisijama i onda, ja se izvinjavam, mogu dobiti čašu vode. Evo, hoćemo li, zamolit ćemo nekoga ukoliko može, možemo li? Pričkat ćemo. Program je... Pa, predlažu se zbog toga što treba u Centru za brojanje glasova da se broje glasovi na način koji se prebroje glasovi u opštinskim izbornim komisijama i onda, ja se izvinjavam, mogu dobiti čašu vode. Evo, hoćemo li, zamolit ćemo nekoga ukoliko može, možemo li? Pričkat ćemo. Program je dakle živo, evo dakle govorimo o Centru za brojanje glasova. Evo pričkamo. Cijenjeni gledatelji, evo i zbog izvanrednih okolnosti, toliko za večeras, budite uz naš program. Pa, predlažu se zbog toga što treba u Centru za brojanje glasova da se broje glasovi na način koji se prebroje glasovi u opštinskim izbornim komisijama i onda, ja se izvinjavam, mogu dobiti čašu vode. Evo, hoćemo li, zamolit ćemo nekoga ukoliko može, možemo li? Pričkat ćemo. Program